Rotary klub Prokuplje domu zdravlja Blace donirao je aparat vredan 16.000 evra. U pitanju je biohemijski analizer namenjen brzoj diagnostici biohemijskih analiza. Predsednik opštine Blace Zoran Jozić istakao je da je zahvaljujući dobroj saradnji lokalne samouprave sa Domom zdravlja Blace ova zdravstvena ustanova među prvih četiri po kvalitetu u Srbiji. Zahvaljujući Rotary klubu Prokuplje koji je donirao ovaj biohemijski analizer, Dom zdravlja Blace je sada svoju paletu aparata koji se koriste u laboratoriji nadopunio jednim novim aparatom koji će maksimalno da ubrza i pojednostavi proces dobijanja, odnosno analize, proces dobijanja rezultata, laboratorijskih rezultata. Naši pacijenti će biti usluženi maksimalno i moći će u vrlo brzom vremenskom roku da odu kod svog izabranog lekara sa rezultatima. Rotary klub Prokuplje deluje u četiri opštine, to su Prokuplje, Blace, Kuršumlija, Žitorađa i Merošina. Mi svih ovih 10 godina imamo razne donacije i vršimo poklanjanje određenih stvari. Pre nekoliko godina smo poklonili sličan aparat i domu zdravlja u Merošini. A pre toga, jedna najveća naša akcija koja je bila, poklonili smo 48 kreveta, najsavremenijih kreveta bolnici u Prokuplju i 8 kreveta bolnici, odnosno domu zdravlja u Kuršumliji. Vrednost tog projekta je bila 48.000 eura. Danas, evo, poklanjamo ovaj aparat za brzu diagnostiku Blacu, pošto ja potičem iz ovog kraja, pošto sam u dogovoru sa Milanom, koji je jedan od donatora, njegova firma donira i postigli smo dogovor da se to desi ovde u Blacu, da se pokloni. Dom zdravlja u Blacu dobro radi i kažem, potičem iz ovog kraja i želim da pomognem ovaj kraj. Evo da vam kažem nešto, lokalna samouprava zaista ima skroman budžet i skromne mogućnosti, ali mislim da je zahvaljujući dobrom angažovanju svih nas u lokalnoj samoupravi Dom zdravlja u Blacu ovaj postigao zavidne rezultate. Znamo i kako je na akreditaciji prošao, da su dobili akreditaciju na 7 godina, da su jedan od prvih među četiri doma zdravlja u Srbiji po funkcionalnosti i po kvalitetu, i to je nešto što je zajednički rad i lokalne samouprave i ljudi iz Doma zdravlja i direktora. Ono što možemo svakako naravno predvidjeti i što znamo da je potrebno, to je pomoć u obezbeđivanju još određenih sredstava. Ono što je najnužnije, to je jedan kombi za dijalizu gde trudimo se da obezbedimo sredstva da to rešimo, i to će biti onako najznačajnija stvar, a u perspektivi imamo izradu i određenih projekata za infrastrukturne stvari ovde u Domu zdravlja, proširenje, obezbeđenje povoljnih uslova, kvalitetnih uslova i za rad zaposlenih i za naše građane. Ja sam danas u poseti Rotary klubu Prokuplje i imam zadovoljstvo da to bude u jednom ovako lepom događaju, dodeli ovog aparata Domu zdravlja Blace. Rotarijanci čine svoju misiju na raznim mestima, ovo je danas u oblasti zdravstva, i zaista me raduje da je ovakav aparat stigao u prave ruke u opštinu na jugu Srbije, gde nisu sredstva toliko na raspolaganju da se ovo kupuje, i ja se nadam da će biti korišćen u skladu sa onim čemu je namenjen. Za Dom zdravlja Blace i sve njegove korisnike ovo je veoma značajna donacija.